Opet gledaš Francuze, idiote. Anđela Grešnica, brate, novi klip izašao. Ali će da je snimao. Ćao drugari, pre nego što krene ovaj novi klip, prvi u sezoni, da vam kažemo, vjerojatno ste već primetili, pokrenuli smo novu priču, Fantasy Gang, hvala Octagonu koji je podržao, videli ste nove klipove, ovakve i onakve, tu ćemo se posvetiti fantaziju, pravimo mali otklon od engleskog futbala, nećemo tamo ljudi da smaramo s našim boljkama i bolestima. Slušaj klipani. Imamo super ligu, sve informacije su bukvalno na toj stranici, Fantasy Gang, uskoro će biti Fantasy Gang site, a ovo niste znali, samo za fantasy, pa to će da gori čovječ. Uskoro će biti engleskifutbal.net site, bukvalno svakodnevno ažuriranje novim vestima, platili novinara čovječ. Ma da gori, baš smo digli priču na dan veći nivo, tako da zapratite sve što su spominjali i svidjet će vam se. Ukoliko volite engleski fudbal, nema greške onda, tako, to je to. Jes to. Ništa, ajde, klip kreće sad. Ja sam toliko napaljen, moji leptirići imaju leptirići. U stomaku. Znači... Jel vam fali ovaj zvuk? Jeste i nije. Jeste. Dobrodošli prijatelji engleskog fudbala u novu sezonu i sad ono moje, koja je sezona? 2020-2021. Post korona. U to ime. U to ime, ej. Ne mogu više da gledam ove razne lige, moram da se vratim domu svome, svojim Englezima. Gledam Harry Kewell dolazi u Englesku, to se čuda prave, ej, fantasy gori, liga nikada jača. Ovo će biti sad baš ja ne znam. Ja sam toliko napaljen, moji leptirići imaju leptirići. U stomaku. Znači... Ja sam se toliko kladio da su moji leptirići otrovani insekticidom. Ništa, momci, ajde prvo da spitam kako ste dočekali ovo, ja sam sad kao, mi sad pravimo emisiju na Match of the Day zapravo, jel, kao, znaš, mi smo Match of the Day za sirotinje, ja sam Lineker, ti si Alan Shearer, a ja sam jebiga Jan Wright, treba zlatni zub da stavim. I fali ti motor i ona kapu imaš. Pazi, ako ostavim oko da pušim i pijem kapu pa žuteće, ali svi, samo izbelim sve, ostavim ovaj jedan. Jeste nedavno čekali, kako ste vas? Meni baš sporo prolazilo vreme, moram priznati, baš sporo, nikako da čekati da počne. Iako je pauza nikad manja, u principu niko da je nini bilo, ali ne možda čekati. Tako da jedva čekam subota i to lepo utakmica, odmah full Arsenal, odmah gledam. Ja, jest, najlepše, na najlepšem stadionu, ono, znači ne može bolje, zategneš albu kapitena. To sam baš teo da kažem, ali nisam teo da spoilujem ono u prvom minutu. Ja sam... I od prvog tima drafta mi je oba kapiten, ali nisam gledao kad igraju. I kad sam je do pola dva skenio sam se. Tu sam jedan za 7 svaki klik. Ajde majster, reci nam šta možemo da očekujemo ovoj sezoni, sve stvari što da kažem, slušamo. Znam. Snimamo dakle sreda. Sreda pred vikend, prvo kolo znači da snimamo nikad gore, pršte svih strana, prelazi transferi, pozajmice, da. Ništa se ne zna, konferencije kreću tek sutra preko, sutra u petak u stvari kreću konferencije. Jedno se znači, dakle, dosta se toga ne zna. Ali recimo, ajde da krenemo onako, idemo malo po linijama tima, pa ćemo da probamo ovako. Što se tiče golmana, to sam rekao u tekstu, ponavljam opet, rotacija nikako, ne isplati se, to je glupost. Kandidati Ramsdale, definitivno, McCarthy top 2 i može Ryan. To su onako, recimo da kažemo, tri golmana koja treba da se uzme u razmatranje. McCarthy, Ryan, odlična rotacija, ali opet to je 9 miliona, mislim bačenih, da rotiraš, sigurno će zebati, tako da izaberi jednog, stavi 4 miliona na klupu nekog zaboliti. Jedno, tu imam problem. Šta je? Gdje je zapelo? Ja mislim da znaš kako ono u Barleyu brani Heaton odlično, pa brani Pope odlično, jednostavno takav je sistem. Dobro. E, mislim da će tako biti u Sheffield Unitedu. Da će umjesto Hendersona Ramsdale biti super. Okay. I to mi je od starta on bio, međutim ono fali ti svakih pola miliona. Njih loper, zato je to. Da, i sad imam McCarthy, a tako me žulja to, mislim da će morati nešto uraditi da se vrati na Ramsdale. Ja sam, pogotovo što Ramsdale tek došao, ne znaš kako da je. Ostaje Henderson, pokažeš, znaš, a je to provjerena ekipa od prošle, ovo je sad novi ovaj faktor, bitan je golman tamo. Faktor, tako da možeš tebi priuštiti taj luksus da recimo ne kreneš odmah sa Ramsdale, onda sačekaš kako će to ići, jer ja lično mislim da Sheffield United ne može biti dobro defanzivno kao prošle godine.
mislim da to ne mogu da održe. Tu je trener, bit će napanjen, bit će opet, na, opet će igrati ti... na napanjenost, ne na. Znaš kad on viče sa ovom linije, we missed four tackles! Znaš, ono se čuje kao četiri igrače ga nisu skršilo. Znaš, ne ti doći tu do gola. Ja mislim, ali znaš šta mi najgore? Sad ono je fantasy, mozak. I sad ja, okej, okay, ostavim McCarthy-a i ovaj krene dobro. Jebeš sebi mater odmah, ono kao pa daj, pa ovo spričam cijele godine i odmah. Svako ko će sebi jebat mater, da li da za golman ili nešto drugo, to nije sporno. I zato mislim, pustiš uzmeš tih 0-5 koji ti mnogo znače. Ovaj, i onda, sada ćeš vjerojatno raditi wild card posle 4. 5. kola, vjerojatno nešto, pa onda ubaciš ovoga, vidiš kao jebi ga, ko što je dobar, ko što smislio, vratiš na Rendoli i čao. Kad je rekao, znaš šta mi je najgore, mislio sam da će reći nešto mnogo gore i nevezano za fantaziju. Ajde, kažemo to, to je ono što se tiče uče bebo kredenac, ali ovo mi je, baš, ovo mi je strašno. Znaš. E što diskretan product placement, jump and pump, a ja, najveća teretana u Novom Sadu, e. Koliko splatite za tu reklamu, a? To ću uvjeti koliko ćete vi da platite od Rio. Da, Jack ne igra, ja 7000. Aj kažemo, golman je da smo rešili, da, realno da. Pop bit će dobar, recimo Pop je ono kao bi provereno 5 tipu. Znam jednog koji nema te golmane. Da, ti imaš Patricio. Ne odustaje godina, to okej. Okay. To baš ja i on smo, da, ja i on smo ljubav davnina, jebi. To cenimo, Vursi sad ne znam kako će biti skroz, sad dosta ovaj Doherty sad ide otišao. Ali zato, čitajte, prognozu sezone, na engleziju da tačka ne, to uskoro, moje. Vidite kako će, okej, koliko je on isto pet. Pet tip, ou, nesta. Ne, iskeširao za bolu. Dajte, kad je Beck bio cici. Dobro. E, što se tiče defanzive, to smo sad pitali. Ko šupčina menja, ovako vadim telefon. Da li može bez Trenta da se krene? E, najveće pitanje, da li možeš da igraš fantasy bez TAA? Ja mislim da ne. Moćeš igrati. Ja ga nemam. Moćeš igrati, ali da možeš da počneš. Pogotovo što igraš Leeds kući gde očekuješ da bude clean sheet. I očekuješ nekako da će joj malo povući. Da će opet ovi, da se povući pa da će on biti malo ofanzivniji, da će igrati na polovini Leeds. Ja prvo očekujem od Liverpoola ove sezone da dobiju utakmicu 1-0 mnogo češće, da neće biti gaženja. I nekako planiram recimo na wild cardu posle 4., 5., 6. kojeg kola da idem duplo odbranu Liverpoola, a da ne idem toliko Salah Mane. Jer mislim da je mnogo... Pitanje samo predstavljeno. Uvijek predstavljeno 5., 6. kola. Ajde. Jedno pitanje pre svega, šta misliš ko će osvojiti titulu? City, lagano. City. Isto mislim City. Lagano, Liverpool, ako ne dovede nikog ko što ne dovodi... Ne pa, ti čitao moj tek, nisam ga ni objavio. Ja sam napisao, ako dovedu Alcantaru, borba do zadnjeg kola. Ako ne dovedu Alcantaru, City... On sam neće pomoći, jer treba... Ne, on je više u timu uticaj. Kao Bruno što je na manjštvo. Fali sveža krv, ove ste se malo zasitili i Liverpool je ekipa koja igra na energiju, napaljenost. Osvojili sad, mislim da nema šanse da tako napaljuju. Ne mogu biti tako napaljeni. Sad vam sve, ne, skoro ne morate čitati. Spoiler alert, ovo. I imam još jedno pitanje. Reci Lineker. Zaboravio sam. Dobro pitanje, odlično. Da, setio sam se. Da li se bojite nekog velikog šoka koji uglavnom po nekom pravilu obeleži početak sezone? Ajde, da kažemo da je najzanimljivo... Arsenal pobedi Fulham. Ali ja stvarno, ajde, meni je bio više fokus na utakmici Liverpool-Leeds, da li postoji neka šansa da se takav jedan šok desi da, na Anfieldu? Da, kako meni, ja si bijel su, bojim, to će biti neko, bit će jeste, jest, mislim, ono, jako je zezno to prognozirati, recimo kakav će Leeds biti, zato što oni igraju naš onaj pressing futbal, ono, oni su bili najbolji u championshipu, najjači, najviše držaju loptu, imali su problema da pretvaraju nerešene u pobede. E sad dolaze ovamo gde nisu najbolji, gde ne mogu tako igrati. A mislim da to nije više njima u prilog. On neće odstupiti. To nema šanse da on odstupi. E sad, Rodrigo je brutalan. Dobar. Trebalo bi promašio 33 100% šanse. Prošle godine najviše od svih igrača sve četiri lige. To je iz onog nekog ko me pitao da li ste vi gledali utakmicu kad ste je napisali ovaj 4 puta. Pogledali smo vato. Pa jeste, gledali smo Bamforda kad je bio igrač godine u Middlesbrough, jedan smo gledali sljedeći godine kad je ušao u Premier Ligu, šta je uradio, ništa. A Rodrigo je jedna druga priča, potpuno drugačiji igrač. I baš ono jako teško je reći šta će ovaj brate, ovaj Bielsa ludak da uradi. E sad, za konkretno prvo kolo meni,
Znaš koliko Liverpool na Anfieldu ne gubi, ono, bukvalno su skoro... Ovo prvo kolo možda, da nije Leeds rekao bi da bi moglo biti više golova, ali ovaj stvarno se bojim. Yeah. Pošto prvo kolo, ajde ono, okej, okay, prvo kolo pa se kao još napališ, iako nema navijača, vjerojatno će biti baš napalj za prvo kolo malo žedni. Ali tokom sezone mi da Liverpool će onako igrati lagano, proba to rutinski, sa malo golova, po meni tako nešto vi, tako mi se javlja. Ovo... Ali ideš sa Trentom? Ja sada imam... Treba iskeširati za njega. I treba, imam i Gomeza, imam duplo odbranu. Ujebo te, Bog te jebo. Ne znam zašto, tako mi to deluje i onda da probam da uzmem dupli clean sheet prvo kolo, pa onda Gomeza da menjam. Samo da poznam ti nemaš nikog iz Liverpoola, koji ja. Ne. Ja ću cijel tim promijeniti, pa je ok, pa jebeno. Pa ovo je, ja bukvalno svaki dan pet puta menjam tim. Sa jednog igrača promeniš, sve promeniš. 0-5 kad nađemo, ovdje si stumbaš sve, tako da ovo... Sviđa sigurno da ovo neće biti konačno, ali mi se iskreno jako sviđa. Filozofija, Trent mi ono siguran da ga držim cijelu sezonu. Rekao sam da hoću dvojicu iz Liverpoola odbrane, Gomez ubedljio na jeftini 5.5, mislim da je definitivno ispred Matipa. Za te pare 5.5 nisam negde našao neku vrednost u drugim ekipama. Sviđa mi se Everton, mislim da možemo dobro odbranu. Fali mi 0.5 za Dinja koji mi je ono top opcija, a sve ispod Dinja mi je nesigurno. I tačnije čekat ću da vidim kolo 2 koji igra u Everton pa da to ovoga možda ne. Znaš šta je još jako bitan faktor kod Evertona? Što je došao do kure. Jako sve bolim sviđa. Jako lepo. Odbrana je bolja, ja sam imao Dinja, pošto mi je falilo para, izbacio sam Dinja, ubacio sam Kina. Čak i Kin ima neke aspiracije ka napadu, može da da gol, nije ni blizu kao Dinja u ovom Kini. Mali je igrao, dao je gol u prijateljskim, igrao je utakmicu i po dve što su igrali prijateljski, kako sam ispratio. Tako da on možda čak bi mogao, ne znam gdje je kolno šta s njim dešava. A to je obrani Evertona, ne manja kvaliteta. Ni najmanje. Njima treba... Palim podrška vezu. Ceo vez ne redim, treba novi. Ja sam to pisao u pregledu sezone i tačno se to dešava. Bukvalno trojicu su dovedu 4 i još ako Zaha dođe, to je 4, brate. Ali znaš šta je gledaj kod Liverpoola? Gledamo ovako. 7.5. 7 Robertson i 6.5. 7 Robertson, 30 pojena manje. 6.5. Van Dijk 3 boda manje od ovog. Ali... Ko mi garantuje da ove sezone neće biti egal Robertson i T.A.? Možda ja baš Robertson. Ovo bro, ovo je izvodi. Nije dao s tim što izvodi. To je uvek ono... Ja baš uvatim Robertsona recimo i vi svi ovog i ja kao ovog doće u svoji. I ide na more u Alanju. Tu ima nekih kikseva sa cenama u fantaziji, ali mi da to Robertson i T.A. da su ga uboli baš onako 0.5 razlika. Tako, a što nije 7 isto Van Dijk kad je 3 boda manji modu? Van Dijk je 3 boda manji zato što on igra svaku utakmicu, Robertson rotirao je Maro pred kraj. Ako ti uzmeš da igra i ovaj svaku, ovaj bi imao, isto mi je 23 bodova, imao bi više. Što je vrlo moguće će opet rotirati jer su doveo sad ima i levog beka i desnog beka pa možda rotira. Prošle godine nije imao... On sad ima i Ligu šampiona. Mislim, nije to za lijepo bilo za standardno. Dakle, Everton mi je okej odbrana koju bi posmatrao, ali osim Dinje ne znaš ko će igrati, pa malo da sačekamo i Tottenham mislim da će biti druga sezona. Ja jučer promijenim Davis. Ja sam Doherty, ja izvadio ga. Mourinho uvek u drugoj sezoni tu najbolji su rezultati i mislim da će biti baš dobar defanzivno. Dobar raspored Everton, Soto, Newcastle, pa United, pa West Ham. Lepe četiri ove ekipa, neka čujemo United gdje bi mogo klinšiti. Počeo sam da gledam dokumentarac o Tottenhamu i jako je zanimljivo i malo se, bojim se počeo da se ožavim u Tottenhamu. A meni malo to pogavno da gledam. Znaš kad Jim Carrey tu meni govor? E tako meni... Ja sam sad imam Dajera koji se vodi kao defanzivac, ono ok igra onog zadnjeg veznog, nije to nešto kao out position prevelik, ali jako dobar na bonus. Za njega je rekao da je jedini sklon da se popička na terenu i to je tamo trebao i takve ekipa. Eto, on će biti, ne znam, prvi će biti jedan od tih kapitena. Pa ne znam da će igrati štopera, koji se ne zna ko će biti sve tolim dvojicu, iskoro ja nemam pojma. Doherty je došao, to nije sporno, ali je tek počeo da trenira, da li juče ili danas. Orija koji kao prvi čas ide, nije još otišao, trenira konstantno. Levo treba da bude Davis, ali on ne igra beka, nego onog wing beka kao što smo navikli. Zato on ulazi u sredinu kao centralni bek. I Mourinho je pričao prošle godine koliko mu je Davis bitan, zato što radi to, što radi overlapping. Ali fora je sad u ovome. Znači, ja sad uopšte ne mogu da se uključim ovu priču, pričamo o igračima 7.5-7. Ja, moja taktika, govno odbrana. Svi 4.5-4, samo sam imam jednog od 5 Davisa i pošto nisam stavio Ramsdale-a, moram njihovu odbranu imati, Igana sam ubacio. Da. I to je to sad, meni je govno, to 4.5 do 4.5. Nisam te čuo prvih 5 puta kad si rekao. Znaš,
I to je sve ta, i ajmo pričati malo sad o tim igračima, mojim da kažem. Kako je sad tvoja filozofija, tebi govno odbrana. Da. I sad ti krene Trent 15 bodova, Robertson 10, Van Dijk 6, 7, jedno kolo, drugo kolo. I šta ti sad ideš minus 4 da prodaš nekog skupog iz veze da bi mogao da dodaš 3 miliona za Trenta. To je ono to što moraš, kad se sastaviš prvu ekipu moraš imati balans. Svaka linija ti moraš imati jednog onog... Gde piš da moraš? Premium igrača, jer... Zato je ovo, zato imaš Trenta, okej, okay. On odigrao dobro, vidiš... Zato su ovi klipovi dobri. Vidiš, krenuje, ne znam, u Sheffieldu se pojavio neki, ne znam, lupić, eto, Igen dođe, igra polu špica. Odjednom, ujebote, prvo jebaciš ga ovoga, imaš para, možeš šta hoćeš s jednim transferom. E, ima smisla. Zato, recimo, imaš, okej, okay, jednog u odbranu staviš, možeš dvojicu u špici, jednog staviš veze ove godine, po meni Paklena, ja sam tu stavio dva ta baš skupa, i Sona, ono, koji ja isto, da kažem, i tu mogu lako da korigujem. Nemam na klupi nikog iz Uniteda, nikog iz City, bačene pare su mi to nemam, na klupi. Nemam, ja. Mi za to glupost. Radije ću ići minus 4. Minus 4, pa tu vezi Tumba ti recimo zameni Salaha za De Bruyne i Sterlinga, Sterling mi se više sviđa. Ići malo agresivnije neke transfere, em što ću tako vatati kome skače cena. I ovaj, to svakako sam planirao da je malo agresivnije, da radim dva, čak i tri transfera, da vatam ono koji raste cijena prvi par kola do wildcarda, da dignem vrednost ima. Tako da nisam ono, teo da bacam pare na City. Ja ću da kažem malo, da tvoju teoriju podržim. Ja imam dva šita u odbrani, mislim kad su cijene u pitanju. To su Lascelles, mislim da će nju časa biti... 4.5 uopšte nije, to je jako puno, ima dobrih igrača 4.5, koji možete ogledali su one, Lascelles je jedan od njih, jer kapitan Newcastle, on će samo da ga pored dobiti. Newcastle će biti dobar, bit će bolje ove sezone. Absolutno, slažem se, meni Newcastle, biće ja 12. Pisao golmanima, Dubravka mi je bio jedan od top 4, 4 golmana, povredio se. Srkjeva, biviš. Njuka mi je odlična i za 4.5 to... To pogoda koji je jako dobar i na skoku, tako da može se, odličan izbor. Nisam ja budala. 4.5 ima lepih izbora, ali Justin. Moraš jednog ima. Justin je okej okay što će igrati, sad ovi su dojeli kakve kontreja, kako tako nešto, ne bih. Iz Atalante. Iz Atalante, on je dešnjak. Kastanje, da, ne kontreja, da. Kastanje, on je dešnjak, ali igra levog. Većinu utakmica igra Atalante, igra levog beka, igra i desnog. I kad imaš Periru, koji ti je desni bek koji će se vratiti, ja ne znam, za mjesec, dva, nebitno, logično da će ostaješ na levog i ovdje ti igra neki rezervni back dok se on ne opore. Ta rezervni će biti Justin, tako da mi da nema... Nemam ja ništa protiv Justin, toga. Da, nego bilo je pitanje kao ovaj došao da li će Justin izvisiti, neće. Izvisit će Thomas koji je trebao igrati levog backa, da, on će izvisiti. Justin je bio najbolji igrač. Ali nemaš Evansa dva kola zbog crvenog. Tako, imaš da. Drugi štoper će ti Ogesu Junči jedan štoper, drugi štoper ti Wes Morgan 45 godina, koliko ima ono je smiješno veteran. Yes. Tako da... Ta odbrana mi, ali sam igra, Justin mi je defanzivno mi se ne sviđa, on mi je kao više ono ofanzivno orijentisan, odbran je tanak, za ovoga nisam gledao. Goran ti Leicester odbrana da neće biti dobro, neće primati gol. Dobro. Za te pare jeste, igraćeš, imaćeš i čovjek koji igra i možda rodi nešto napadu. Okej, ja sam isto Justin Lascelles, znači Davisa sam, eto, razmišljam taj Davis, Egan, Vinagre, o njemu svi pričaju. Vinagre svi pričaju i dopre jedno, ajde... 4 dana je bio, ja mislim, must have, da ga skoro 100% ima si, onda je počelo, ovi su doveli prvoga, a nemo popavljati sa imena, doveli su, da, iz Monaka ili nekog, 31-2 godine, znam, 5 miliona mu je na fantasy cena, a on je bio backup tamo gdje je igrao, odigrao tipa 10 tokice, on je onako igrao malu minutažu, i mislim da neće ovdje da igra prvu postavu, ali onda se pojavilo da Vinagre treba da ide u Porto, i sad se danas vidio tweet da Porto odustaje od tog transfera, tako da izgleda ostaje ovdje, jer kao i nema nešto valjda para, nema pojma u čemu fora, tako da izgleda Vinagre ostaje. Trebalo bi da bude prva postava što je bomba. 4.5, rotacija, Barney i Wolsey su savršena rotacija, 4 samo teško utakmice cijelu sezonu. Vinagre sad sa Sheffieldom otkrio što je okej defanzivno. A Barney nema prvu utakmicu, Charlie Taylor 4.5, jedan top izbora za 4.5, Barney odbrana. I samo ga sičuš, ovi igraju sa City sljedeće kolo, ovi ne znam s kim neku lakšu i to ti se uksavšao. Imam još jedno pitanje, još jedan igrač u 4.5 i zanimljivo mi je što ga nisi ni u jednom tekstu, ni na jednom vizualu ga nismo spomenuli, ja ga imam u svom timu, Alioski iz Lica, desetka igra odbranu na fantaziju, 4.5 kolo. Alioski i Dallas, ja bih rekao. Da, Dallas, za Dallas znam, to je bila priča Dallasa. Čekaj, Dallas je isto odbrana se vodi na fantaziju. Isto, 4.5 da je opazio, ali Dallas da nije kao starter, Alioski iskreno, jebik. Ne znam, promah. Ja sam gledao Lica dokumentarac. Ja sad kad sam gledao, da, okej, okay, ono, 38 utakmica, 5 golova dao,
igra desetko, on igra to kao wing backa, to, e sad, da li će on to u Premier Ligi da menja taktiku, to ne znamo. Ali je dobar za start. Ali što kažeš, desetka defanzivac, ne verujem da će igrati sigurno backa, ako bude igra, igrat će negdje naprijed, tako da. A prvo da, kolo je malo Liverpool, ajde nego. Prvo da, tamo pustimo prvo kolo, pa možeš ga ubaciti za drugo. Da ćemo baš protiv Liverpoola na Anfieldu ali igrati onako kako će igrati u cijeloj sezoni. I to je dobro, da, da može. Pudoli, oni samo još nešto golova u Championshipu, čovječe. Da, 46, 8, koliko, 46 tekmice, 48. 46. 46, ovaj, 35 golova je lepa broja. Ajmo preći na vezde, ne, samo još jedan, imamo, da li imamo neke igrače od 4 koji igraju, zato što je treba, pojavio se Nathan Ferguson u Palasu, koji je povređen, treba da bude, pa onda Mitchell. Treba da igra, ali je povređen. Kad se vraća, ne zna se, prve dvije, tri će ga propustiti, tako da njega brišemo. Mitchell na levog beka, ja zato što je Van Aanholt povređen, Van Aanholt je počeo trenirati ove nedelje. I ne znam šta će biti. Ajde da kažemo da možda prvo kolo može da ga ubaciš. Mitchell je jedini omladinac koga je Roy Hodgson uopšte koristio u celoj sezoni. Mitchell kaže da se kockaš za s njim za prvo kolo, ima Johnson iz West Hama. Prvo zadnju ovu prijateljsku što si igrali, to je ono uglavnom kao najjača postava što izađe. Izašla je najjača postava West Hama, Johnson je bio desni bek, posle 25 minuta je izašao, dva gola s njegove strane primljena, dobio žuti karton i zamijenio ga je, tako da ne verujem da će početi. Ja ne bih brata rođenog stavio da igra u West Hamu. Opet, pošto je otišao Doherty, nisu dovoljno dovoljili zamenu, bila je buva za ovoga iz Bur, kako se već čita, B-U-R, iz Wolvesa. Bur, da. Bur, kako, nikad čuo iskreno za njega, nisam ga vidio da igra. Neki novinar što baš prati Wolves je kao bacio tweet, kao očekuje se da on počne ovaj, kao u prvom kolu, kao taj wingback desni. Trojanski konj. Novinar koji ono baš ozbiljan novinar živio od toga, kao prati Wolves baš, i da on kaže, aj okej, okay, da ovaj kači klip, da zajebem vas dvojicu, pa ajdi, dobro. Da. Ali onda, tako sad, nije mi... Ajmo stvarno na vezni red. Ajmo vezni red, oduživa se. Nego, inače, kod ovog Bura, verovatno će Traore krenuti na wingbacka kao što je radio više puta u prošle sezone. Vezni red, pik broj 1, vezni mora se krenuti Aubameyang, definitivno, to nije sporno. Pazi, moj kapitan u prvom kolu. Ja nikada nisam imao ovako da je početak fantazija i da ono kao pet igrača odmah znam koji ću imati. Salah, Aubameyang i Son, to sam znao. Ja sam izgledao i gledam da ih ne menjam, poslije ćemo dođe do Sona, tu se ja opasno lovim, ali Aubameyang je... Meni isto, prvo sam njega ubacio i mislim da je za ovu sezonu da će biti on De Bruyne. Ako će prvi sredac lige, prvi sredac lige. Ako to moguće, on, De Bruyne i Sterling su meni top 3 ovako za ovu sezonu. Dobro, da, ajde sad prvo kolo. Ako biram, Mane, Salah, Aubameyang mi je bolji definitivno. Bruno zbog penala. Bruno jeftinije milijon i pol, to je velika prednost. Salaha ima zato što svi otprilike imaju. Nemaš Bruna, nemaš De Bruyne, nemaš Sterlinga, pa mogu da ga ubacim, inače... Imaš prvu stricom. Da, nisam planirao da ga imam cijele sezone, jer kao što sam rekao, mislim da će se oni malo tu mučiti, ovaj, da ću ići sa duplom onom Liverpoola tu da grabim bodove, a ovdje da ubacim Bruna koji je milijon i po jeftiniji, ubacim i Sterlinga ili De Bruyne, 0-5 znači. To tako da mi je Salah za početak, tu je onak siguran da se ogradiš, ovaj, koliko blok, tako neko odradiš, siguran, pustiš malo nek igra i neće biti teško da ga zamijenim sa nekom i City ili Liverpoola. Son ima odličnu predsezonu, ali zato što Kane nije igrao koji je bio u karantinu, nijednu prijateljsku nije odigrao, Son igrao špica i dao dosta golova i asistencije, sve to super. Sad kad sam počeo da vadim brojke, Dele Alli deluje jako dobro. E, to sam teo da pitam. Jako deluje dobro, milioni jeftiniji. Nije mi bio kur. Sve se šuška priča, on ta desetka da će on igrati tog nekog backup špica, što u stvari njegov prirodno jeste. Da se on ide više asistencija, će više golova i za milion, jako se dvom, jako... S kim igra da bih u prvom kolu? Sa Evertonom, to je malo nezgodno, ali ima Soton, ima Newcastle, United, Paris. A tu su stavili težina dvojka kao. I to sam teo reći, taj raspored uopšte, recimo Sheffield United je crveni, okej, ali nije to, ne znam. Znaš, uopšte, boje su skroz te boje zbune, tako da ja bar ne gledam boje, to mi nešto ne znači. I dalje ima Sona, ali svakim danom sam sve bliže da idem na Alija, taj milion čudo bi mi napravio. Ajde ovako sad da se fokusiramo, ok, svi znamo za Sterlinga, De Bruyne, vama, tamo to je više stvar ukusa. Koji su to igrači koje možeš dovesti za male pare, a koji mogu da naprave razliku? Imam ja jedan predlog. Asam iz Njuke odmah, Maksimilijan, kako se neću njega, on neću. On je opcija, on, Armstrong, jako mi vuče Jota, Jota iz Wolvesa. Vezni je sada, jednu sezonu se dali prošlu pretoču vodio kao špic, sad je vezni 6,5, trebalo bi da igra Jimenez i Jota levo, ovaj podens desno da ide, ako se Traore povuče na wingbacka, to je otprilike neka varijanta i Jota bi tu mogao biti jako dobar za te pare.
Neskens Kebano. BUM! Ali vidi, Neskens Kebano nije onaj igrač koji je igrao u Fulhamu za, kada su bili Premier Ligi. To je igrač koji je napravio razliku u play-offu, zbog kojeg Fulham je tu gde jeste, ne samo zbog njega, naravno, tu je mi to isto i sve, ali kažem, nije to više onaj igrač kojeg smo sprdali, mislim da će biti dobar i za 5 miliona može s njim da se proba. Ja sam... Trust me on this. Baš sam, ja sam... 5 miliona Sučak, tu se fali Sučaka informacija, fali informacija zato što je bilo pre par dana informacija da odu karantinu zbog Češke i to što dešava, niko ništa više ja, ne piše, ne zna što neću, dešava. Ali volim tog igrača, pisao sam njemu, ali Veskema neću nikako. Stavio sam Saint Maximina. Veskema je sulo izgleda. Pazi, da, Veskema Maximina sam stavio, ali ovaj... Bojen je od, Bojen, pazi, da, odličan, ali sad su doveli ovu dvojicu. Frežera i ovog, i uzet ćemo bodove. Mislim, znaš... Frežer neće igrati odmah, Frežer definitivno otpisan je za prvo kolo, zato što nije igrao dugo, nije spreman, Kalum će, je spreman, igraće i... Ja njega imam. Riči se vraća u pogon, mogao bi spreman, to su trojica iz Bornuta koji se lepo radi. A Riči možda dođe nazad Bornu. Da, za sada... Ali dobro, da, ali ovog se bojim da ćemo oduzeti poene, a on je 5,5, a 6 je Ward Prowse. Pomes koji raste da. Svake godine, da, igra svaku osobodnjaci, jeste jako dobar. I to je bila prva misao. Mene vuče više autor, ok, što malo jeftiniš, nego što je vaš prosti ono, a kaže, mc, nešto kao malo, yes, recimo, yes, u ovom Chelsea-u, to uzme loptu, doda, to znači sporno, a ovaj je više onaj koji se zabije u 16 dribla šuta. Da, on je tipa, nije odoran, a ovaj je mesto. Tako, tako, vazom, koji dribla i konstantni i konkretni. E, tu dilema. Mislim da će ove sezone Armstrong da iskoči. Prošao ni, malo igrao, malo nije. Mislim da će sad uskočiti u prvu postavu i da će biti onako da uzme da gazi. No. Inače, mislim da će Southampton biti jako dobar, da će biti u restartu su fantastični. Bilo treći, četvrti za United City, pa oni su išli valjda po prvi. Ja mislim da će biti dobro. Ali meni je ono što ti kažu, kao Sotton ima jako lep raspored. Kad gledamo ovaj, s kojim ekipama defanzivno, kakav je Palace, uvek bio tvrd, tu ne možeš računati da će dati puno gola. Tottenham, sad sam pričao, meni jedno top 3 odbrane može biti. Burnley isto tvrdo, tek onda VBA malo se otvara, pa onda Chelsea ovaj post. Tako da prvi tri utakmice uopšte nisu toliko ono kao ofenzivne, što svi govore, recimo i Inksa, da se tovar Inks 8,5, meni to puno za ovakav raspored za Inksa, koji jeste imao briljantnu sezonu, ali opet nekako puno. Da. Bih ime ne zareći. Da li još nešto u vezi imamo? Suma mi je zanimljiva ocija za 4,5. Mislim, svi tražimo te igrače koje ćemo tek tako ubaciti da popune prostor, ali bi Suma je neko ko je igrao u završetku prošle sezone, čak je dao neke golove. S tih 4,5, recimo, šuška se Gordon iz Evertona počeo da igra da je najofanzivniji, da može da radi nešto, ali s obzirom da su i toliko spojačili sredinu, mislim da će izgubiti te minute, da neće igrati toliko. Imaš Stevensa iz Brightona koji igra sigurno, imaš Rida iz Fulama, zadnji vezni, ono, koji su jako bitni za samu ekipu igru, ali za fantasy nisu, ali igraju ti. Imaš dva boda, nekad clean sheet, možda tri. Imaš Sakuru, 5,5. To sam ti reći, to može biti krađa veka. Ako on igrao je ovaj Community Shield, imao je asistenciju. Da. Peti po dečko, prva, ali najbolji asistent Arsenala, jako je dobar, on igra konkretno. William, ne znam šta se dešava s njim, da li trenira, nemam pojma. A William, ovaj uđe u prvu postavu, to je must have, mislim, to nema zemljaci. Mislim, pazi, on će sigurno imati neke minute, meni, ja sam Arsenala, žao mi da dovodiš neke... Nekada stavim beka, ono kao da igra wing beka, on će donositi asistencije. Da, jer on Sparta probije, ima asistenciju, tako da svakako odličan. Da, mislim. Dobro. Špicevi, ćemo preći na Špicevi. Hoće, ja samo kod veze rekao, meni Sterling čak za početak deluje bolje od De Bruyne, recimo. Nekako Sterling je prošao se krenuo dobro, tako nekako, na početku to ono kao eksplozivno, pa krene malo posle kad krenu i da se preklapaju utakmice Liga šampiona svega, kad počne malo kalkulacija, ono je nekako da padne, a KDB je onako standardan. Ja mislim iskreno kad budem ubacivo i City, KDB ubacit ću... na duže staze da se stavlja. Da, na duže staze, ali ovoga ću probati. Sve nas nešto radi, sredo mi su. Kako zove... pošto neću imati Salaha, probat ću iskreno da iskombinujem na wild cardu De Bruyne i Sterlinga. Koliko daleko gleda, pogledom gleda. U stvari ne možemo, hoću još špic, ne možemo u vezu da preskočimo u Chelsea-evce. Tu Chelsea gori. Chelsea, brutalan prelazni rok, pojačali se. Da li ti znaš da će Ziyech da igra? Ziyech treba da je... I, ne, Ziyech je out, čekaj, sad moram na Twitteru. Ziyech ne igra, Pulisic je počeo da trenira posle 6 nedelja, prvi trening. Prvi trening odradio danas, posle 6 nedelja, po meni, posle 6 nedelja odradiš prvi trening, ne možeš da odigraš prvu postavu Havertz za vikend. Havertz će igrati, Werner će igrati. E, ja Wernera imam. I ja.
i ja imam Wernera, ovaj, ali... Ja imam 10 igrača isto. Meni je, ja sam pre sezone kad sam vidio otišao Kylian, meni je Mount odmah iskočio da on uzima sve prekide, ali onda su doveli dosta njih, ali dalje mislim da će Mount biti ta osmica koji će biti motor tog Chelsea, da će onda uzme loptu i on će diktira tempo, daću da, tebi, daću tebi. Za fantasy, za fantasy možda ne, da, to se slažem. Osim prekida, ako baš se uzme, pa ono, baš ima dobar prekid, ako uzme penale, a slobodnjaci. Ne znam kako ovi Nemci da... Pojenta mislim da će Havertz i Werner baš da profitira od tog Mounta, jer baš je dobar meni Mount. I lepo će on napraviti višak, lepom loptom spoji ovoga, ovaj Havertz na Ivici 16 dobija loptu s kojom može lugo ili driblingom, pa namešta Werner penale. A što je znao da Ziyech ne igra? Ziyech je, znamo da se Holandska liga nije nastavila, da on s njima, on njima trenirao, on se najviše uklopio. Povredio. Aha. Naš, jer on je najduže sa njima, mislio sam. Da. Kod Ziyeha je malo ono što je upitno, što je ono u Holandiji imao lepom brojke, ali Tadić imao tamo više golova i vade asistencija, a Tadića okej, okay, u Engleskoj se nije baš snašao. Jedna igra mnogo slabije u ekipi, ali opet nije se baš najbolje snašao, zato bi sačekao i s ovim. I Holandija i Nemačka ne mogu da se ipak porede. Iako je slično to, ovaj Havertz dolazi ipak malo ozbiljna liga i mislim da bi... Ovaj Werner gledao sam, prijateljski gledao sam reprezentaciju, brate, stvarno... On je ono... Baš ono što čeli, treba on da ja mi golove ćeš glavu, nogom, dupetu, kako god, meće, asistencije, da se dođe po loptu, razigra sve, kompletan igrač nema. Da, smo prešli na špic. Pa jesmo, mislim, sigurno ću nešto preskočiti, ali ne vezi, špic. Werner, već si rekao. Meni su dva najbolja špica za početak od tih skupih, Werner i Vardy. Vardy 10 miliona možda kao malo skuplja, ali to ti je špic koji je donao najviše bodova, najbolji strelac prošle sezone, dobar raspored imaju i kad pogledaš kao moraš ga imati. Ali ti imaš Vardija? Ne. Ali onda Madison povređen neće igrati, Leicester od restarta bio očajan, užas je bio. Još su imali to veliko razočarenje. Da, baš su onako jako blizu slabi. Sezonu. Nikog nisu doveli, ne zna se, nema neke nove sveže krvi, da kažeš došao bar neki u vezu da će on malo da to prodrma stvari i to me malo brine. Tako je otišao Chilwell. Otišao je Chilwell, da, tako da zbog toga malo će ovaj pozirat s Vardijom, ali mi deluje ono, znaš ga, sigurno je na penalima sve. Da, pa... Wernera ubacuju zato što se misli da Chelsea fantastičan će biti, da će davati prdo golo, Brighton prva utakmica mi obećava bar 2-3 gola. Čeka, samo jedno pitanje, kad kaže da će Chelsea biti fantastičan će dati brdo golova, da li to znači da im ne veruješ toliko kada je odbrana u pitanju? Da, mislim da će baš biti onako GG utakmica. Run and gun. Da. Iako mi se Thiago Silva jako sviđa, mi onda se namešta Werner kao izbor za kapitena. Pa ne može za kapitena kad prvu utakmicu igra u Engleskoj, to bi ako je potezno dakle. Pa igra je prvu, brat, dao odmah, igra je... Igra je prijateljsku, prvi nije odigrao ono, da kažeš, potezno dakle Werner okej, okay, ali ne bi ga za kapitena. Ja ga nisam ni uzor razmatranje, pogotovo pored Aubameyanga i Salaha. Ili imaš u timu? Ima. Dobro. Ovde što imamo, imamo Mitrovića 6 miliona, penali, ima siguran bok i batina. Za te pare ja mislim da ga moraš imati. Ti ako misliš da možda to neće biti... Zato što je talisman celog tima. Da, zato jednostavno, mi. Igrač koji može da nosi na leđima oba štopera, koji god da su čak i s Van Dijkom da se nosi, ne, može svima dati gol. 100% igra, tim zavisi ono od njega, dao je 26 gola. Nije igrač koji zahteva da tim igra dobro. Ti možda igra loše, ti njemu jednu bunar baciš, on će se da se rve i daće gol. Ne. Za 6 miliona odličan. Dao za Srbiju. Mene sad je, kao mi što je došao za 6,5, svi su očekivali da će biti skuplji. On je ja prošle sezone, ja odmah sam ga ubacio. Bio 8 miliona prošle sezone, sad je 6,5 u boljoj ekipi, po meni bolja ekipa Newcastle nego Bournemouth. Nego bolja ima i krila i celu vezu. Šogbi, ozbiljan igrač što se tiče kao MC da kreira te pasove. Evo jedna zanimljiva dilema za obojicu pitanje. Ista cena, dva špica, Danny Ings i... Jimenez. Ja sam za Jimenez. Ja sam isto imao obojicu i ostavio sam Ings. To je sigurnije, sigurno. Znaš šta, ima dve strane priče. Jedna je, Danny Ings ne može ponoviti onu sezonu. Druga je... Meni se sviđa, mislim da može dobar igrač, ali je jedna stvar kod Sotona je što oni imaju i Che Adams koji mnogo, ljudi mnogo očekuju njega ove sezone. Ne, Che Adams je posle korone restarta brutalni, kako se vodi Che Adams? Špic 6 miliona. On je, on može pomrsi konci. Znamo ga iz Championshipa. Dok u Wolvesima nemaš. U Wolvesima nemaš, imaš Jimeneza i niko više. Da, ali vidio, to je onako pomenuti. Druga strana priče, nisam ni završio. Ja mislim da će Southampton sa ovakvim menadžerom, ovo je like do jaja. On je očistio tim, on ih je napravio radnike, posvećene, pobacuje sve šta ne treba. Doveo je Leminu, brat, doveo je ovog sad štopera iz Valladolida. Znači, a Ings je lik koji ima takav stav i mentalitet da može ponoviti ovu sezonu. Isto mislim, znaš,
Jer ono, ako ga ne strafi povrede, ono Liverpool nije uspio zbog povrede, svuda igra dobro. Znači, može, e sad, da li ćemo ovaj oduzeti neke povrede? I još je malo i besan što igra za reprezentaciju, ovako malo na dve utakmice, tako da ajde. I ono, mislim će Southampton biti dosta bolji. Zbog toga mislim. Pa ja, ako nastavi se ona forma od restarta, bit će ozbiljno. Probudi Redmonda, znaš ono... Adams, če ako nastavi tako i igra za 6 miliona, boga mi, bit će... Da li ćemo dati opet penale, pošto ono je bilo da se bori za zlatnu kopačku, pa su mu dali, on nije izvodio. Da, World Pro je bilo prvi penal. Ovo je penal, pamati se. Sa mene pitaš, ja izgubio zbog 4 poena ligu. World Pro je prvi penalđija i misli da će se on vratiti. Da, ovaj. da. Ja mislim... daje ovako, sam nek daje, nije... Jeste, pa ne, igro je stvarno fenomenalno, čovječe, ja mislim da će on biti... Da će mi sa ovdje da biti top 10. Ajmo, još smo... Pa pazi, dosta se toga sigurno što preskočilo, ali to bit će vremena... A reci mi, ja imam trenutno Kane-a u timu, pomenuo si dobar raspored. Da, ja. I Kane-a i Sona, i ja sam ono... Mislim, znate za koga navijem, ali ovaj... Sramota ga neće dobra naučio, ja. Znaš kako... Ti Kane-ove kao, joj, ne igra dobro na početku, ono kao u avgustu, sad je september, znaš kao on daje kao otpatke, daje penale, da, ali ja popizdim kad ga nema mi to daje. Ali on daje lik zadnjih 6 sezona dvocifren broj, i to ne dvocifren, nego 18 i više. Nego je opet u restartu bio dobar, opet je bio onaj kao Kane stari ubica da bude, ne znaš... Znači stavim ga, imam 20 u sezoni sigurno. Ne znam šta ovaj... Karantin, kad kaže, recimo, Kane bio u karantinu dve nedelje, to znači da je sjedeo kući, jeo picu i pio kolu ili on trenirao i kako to izgleda sam sa sobom? Ne znam. Ono što ti radi u karantinu. To ne može to svako. Žestok tempo, tri treninga dnevno. Ti karantini mi nisu jasni, da li on kad je iz karantina kao spreman ili on mora da onda formu gradi, to mi jako zbira. Pa ja mislim da su svi oni trenirali sad, da, kad smo u karantinu. A to mi sve menja, pazi, takav skup, on mi sve menja, on mi rešava i odbranu i sve. Kad smo kod karantine ti korone, svaki dan ima nova vest, ovaj je otišao, ne znam, Greenwood, Foden, otišli tamo pa devojke neke vodili, kažnjeni su, pa da li će u karantinu. Marez ima koronu. Marez ima, Laporte ima karantin, ko će se biti sljedeći. Da, korona je izmišljena. Jako to utiče jako, ja sutra se probudiš, kaže, ovaj je otišao negdje, izašao u grad, pokupio koronu, tako da bit će haos. Moraš se testirati, zato, imaš, ne znaš imaš. Ok, imaš neke planove, hoću da ubacim, ne znam, De Bruyne u trećem kolu kad igraju sa njim, bla bla bla, ali zato recimo mislim da ne treba da staviš Bruna, De Bruyne staviš na klupu. Jer otkud ti znaš sutra, ti si stavio klupu 10 miliona, sutra vest, De Bruyne se, ne znam, zakačio, došao Foden i pa prekršio izolaciju, zakačila ga korona, ne može nijelo da igra, ti si 10 miliona bacio. Ali to ni nemamo, šta s Kane-om da radi? Ne možda kažem poenta za koronu, zbog toga da nema toga, ostaviš pare za, aj da razmišljam kolu napred, kao iz koju su ću, rok ti odmah danas, živiš od danas do sutra, pa šta bude. Da. Jer bukvalno kad probudiš, jedna vest i čao. Kane-a, moraš imati neku Tottenhamu, biraj Kane ili Son. Ja ne bi išao ni Kane ni Son nikako. Ja ću Sona i Alija. Kad pomisliš na nas gluplje, dođem i ja. Meni ja sam nekako od sebi zatrto odbrana Tottenhamu. Ja ću sad staviti samo zbog toga što mi kako se zove, igraju Bruno i De Bruyne mi ne igraju, pa ću zato staviti. Tottenham odbrana Maskevi. A znaš ko mi je zanimljivo od sebi Tottenhamu? Bergwijn, za 7,5. Mislim da možda napravi razliku za te pare. Ok, možda napravi razliku ako bude igrao. To sam mi rekao. Pa to nije sporno. Nešto smo sigurno preskočili, ajde biće. Ajde, kapitan. Ne znam, meni na obolom je pola dva. Da nije pola dva, ne bi razmišljao ako pola dva. Ne volim prva utakmica u sezoni da mi kapitan Omane pojao bi se. Amen. I vjerojatno ću Salah, jer Salah ima jako dobar skor. Kako zove, kući. On je prošle godine 9 gola dao 15 kući. Ali su on imao dobro skor recimo sa Evertonom. Mislim da je on dobar kad je za kapitena. Znam da Aubameyang ima dobar skor sa Fulhamom. Jednu tek gola početka, jednu ušao je dao 3 golima i jednu asistenciju. Generalno ima dobar skor sa ovim novajljama u ovoj ekipi. Meni je za sad Aubameyang recimo 70% i Werner 30%. A neću sigurno nekog iz Liverpoola, stavit ću nekog od dvojice 100%, pa vidjet ćemo. Da. Meni je Aubameyang od starta kad sam napravio tim. Ali sad mi je bilo ono, kao Engel i Salah, iako mi ovaj stoji, ali sad mi nešto malo i taj Werner. Ja možda budem, rekao sam ovu sezonu, hoću da budem onako, ajde probam malo da se kurčem, pa možda stavim odmah Aubameyanga, jebi ga nek ide. I realno, najbolje izglede, Salah je očin izgledao prijateljskim, pa nek ide život. Ajmo. Znači, to smo se složili. Parovi. Klajončarski kutak. Ovo je kao klip. Ko će prvi, ajde da... Ja ću prvi, ajde, sve jedno je kako hoćete.
Ja sam iz Championshipa, ono moje 3+. Blackburn, odnosno Bournemouth Blackburn 3+. Sad ću ti reći koja je kvota, mislim da je 1.98. Vratili se Englezi, ljudi, najmanja kvota na fix u Ligi 2 je 2. I u Championshipu je 2. U Ligi 1 je tek 1.85, ono Portsmouth. Bournemouth Blackburn 3+, 1.95 kvota. Bournemouth je zanimljiv igrač s West Hamom, koliko je bilo 3-5, tako nešto. Mislim da će i sad biti, ne znam ko će pobediti, moguće da će i Blackburn. Nek se prže pa nek bude šta bude. I drugi par mi je Oldham, Leighton Orient 3+, 1.98 kvota. Oldham će mi biti jako zanimljiv za praćenje ove sezone. Harry Kewell je menadžer. Ja. E, moj ti. I bit će jako zanimljivo. Leighton Orient, također zanimljiva ekipica. Mislim da ono, nek se prže, nek bude 3-0 za Oldham. Nek se prže. Zanimljivo si uzeo Championship i Ligu 2, a ja sam Ligu 1. Moju miljenicu. Igram onako na one timove koje mislim da će biti naš u top 4 recimo, u top 6. Igram na Joey Bartona, Keca, na Fleetwood. Kvota je 2 i super je kvota, dosta golova daju, dosta se Joey Barton dobro pokazao kao menadžer u prvoj sezoni, izvan svih očekivanja. I očekujem da bude u top 6 sigurno ove godine, onako fino su se i pojačali. Drugi par sam se dvomio između Sunderlanda i Portsmouta, izabrao sam na kraju Sunderland koji je doveo Dennya Grahama, to jest on je već bio tu ono posle Swansea, njegove najbolje vremenu, vratio se, on je inače u Gateshead rođen tu u Newcastle, između da kažem. S kakvim se preznanjem igra na Sunderland? Da, pa ne, imaju i Charlie Vajka, vratio se Aidan McGeady, znaš, doveli su onako fino. Sunderland, ne očekujem sad da ono izmaršira. Meni je to najveći adut za profil Parkinson. Da, ne očekujem da izmaršira kao Chris Wilder da ima 100 poena i uđe u Championship, ali očekujem da sigurno budu bolji, da pokažu napredak. Tako da kečina na Sunderland, to je 1-9. Moje dva, nisam dodavao gola. Premier Liga, West Ham, Newcastle X2, 2+, iz 2.18. Ne znam, po svem što sam vidio i čito West Hamu rasulo baš u slačionici se nije. A i ono je krlja u krenu, krlja. I odbrani su očeni i to je razlog zašto nekog iz Newcastle moru baciti za da mi Callum. Čak sam teo spomenuti da Callum može biti potez ludaka recimo. I drugo je Brighton Chelsea čista dvojka. Ja 7-1, mislim može se pojačati ono iz 2+, baš što je realno, meni je realno neki 3-1 recimo. Izaći tiket pa ćete vidjeti to malo smo vas usrali više od što bi treba. Ne znam, ja volim da se... Nismo pričali o Fantasy Gangu, našoj ligi. A ja volim tu petak da sednemo live da radim pa da pričamo. Biće live, pratite stranice sve, Fantasy Gang, engleski futbal, Burazers, Jump and Pump. Pa novi sajt, kad si iznerviraš da kapitena dođeš da izduvaš malo. To je to. Pravimo i novi sajt, engleskofutbal.net. Zapamtite sve. Znači nije više .com, sad je .net. Još je malo u izradi, nije do kraja završena, ali bit će svašta i to će sad biti živ sajt, ne kao ono pre. Kad mi smislimo, mi nešto okačimo, nego će biti svaki dan, bukvalno 10 vesti. Ko Informer? Biće fantasy, biće da, ali sve lepo u engleskim. Tako vidiš, Dennya Graham prešao, Brad Pittman iz Portsmouta prešao, čovječ, znaš, sad se zapravo gde je. To je to, ništa, vidimo se, uživajte, ćao. Ćao.